Drage Vodolije, srećna nova 2025. A srećni vaši rođendani. Dok ovog snimam, već sam ušla u vaše rođendane. Nećete mi zameriti što ćemo ovaj prikaz za znak i poznak Vodolije pogledati od februara do kraja godine. Inače, uopšteno gledano, Vodolijama je 2025. godina kada treba baš dobro da se naoštre kada je posao u pitanju i da tu negde krenu od proširenja poslovnog razvoja do toga da možda pronađu bolji posao ili negde steknu nove saradnike. Moram da kažem, s obzirom na pomračenja koje ćemo imati, negde će vam nebo doneti tu neku mogućnost da, naravno, uz humanost, ali i uz dobru veru i volju dođete do nekih ciljeva koje želite kada su materijalne vrednosti u pitanju, ali tu negde, što je nekako poznato kod vas, morate se potpuno izolovati od materijalne sfere da bi stvari išle onako kako treba. Pa da krenemo od februara meseca, kažem, kada su vaši rođendani u većem delu februara meseca. Što se tiče februara, nas uskoro očekuje i taj pun mesec u znaku lava, koji će biti u opoziciji vašeg znaka 12. februara i on definitivno malo može da Vodolijama, ali i svim fiksnim znacima unosi malo nervoze i nekog nemira, posebno što retrogradni Mars, koji je od 6. januara nekako i prelazi vašim 6. astrološkim poljem i može da vam unosi neku malu nervozu i kada je posao u pitanju i kada su porodični odnosi u pitanju, posebno malkice, bi trebalo voditi računa o odnosima sa daljim rođacima i sav taj stres i, da kažem, emotivne reakcije mogu malo, da kažemo, više uticati i na zdravlje, tako da i tokom februara meseca malo budite, što se kaže, mirniji i trudite se nekako, iako je loš dan, da se okrenete nekim ipak lepim sferama i lepim stvarima za sebe. Pre punog meseca mi smo imali već 1. februara tu konjunkciju između Venere i Neptuna na 27. stepenu kao i severnog čvora. Tu ste negde mogli da već osjećate neke želje koje imate za 2025. pa ćete imati vremena do početka maja da neke želje i pokrenete. 3. februara Merkur, koji je već sada u vašem znaku Vodolije u trigonu sa retrogradnim Jupiterom, mogao je nositi i neke dobre, da kažemo, mogućnosti vezane za dogovore, putovanja, posete, a pošto retrogradni Jupiter trenutno prelazi preko 5. polja, Vodolijama je, možemo reći, februar dosta dobro naklonjen i za proširenje porodice ili planiranje porodice ili neke lične promene vezane za vašu decu. 4. februara Venera je ušla u znak Ovan, kada je Jupiter sa 11.16 krenuo direktno, što je svakako veliko olakšanje, posebno za Vodolije koje su negdje prolazile kroz neke emotivne krize. Nekako će Jupiter sada zaštititi i dati najbolju mogućnost, pa čak i ako sa nekim prekinete, da kažemo, vezu, možda je to dobro za vas. Od 7. februara svakako sekstil između Venere i Plutona može da pozitivno deluje u smislu da budete jako ubedljivi, da imate neke zanimljive poruke baš emotivne prirode, ali da se osjećate snažnije i nekako moćnije. Tu nam je i Sunce koje će biti u konjunkciji sa retrogradnim Marsom, koji je takođe u kvadraturi sa Hironom baš u toj nedelji, koji može da vam donese malo ranjivost, upravo koja može biti vezana i za poslovni nivo,
ali negde je potrebno da izbegavate, posebno tokom prve polovine februara, neku jaču impulsivnost, energičnost ili isključivost, jer to nekako može malo udariti sa ovim aspektima, čak i Merkur i u inkonjukciji sa Marsom, ali ćete svakako, dok Merkur bude u vašem znaku, do 14. februara biti dosta brzi, onako genijalni, autentični, skloni da dosta radite brzo stvari, ali da vas nekako mnogo jače pogađaju stvari, posebno i kada su drugi u pitanju ili kada je naravno nekakva nepravda u pitanju, da možda malo emotivno više reagujete nego obično. 9. februara imamo tu konjunkciju između Merkura i Sunca, baš između te prve četvrtine i punog meseca, na 20. stepenu znaka Vodolije, koja Vodolijama posebno može odgovarati ako potpisujete neka bitna dokumenta, ukoliko idete na razgovor vezano za posao ili za dobijanje vize, ako vas očekuje neki možda bitan ispit ili uopšte neki dogovor, a to je inače jako lep aspekt koji je vezan i za pisanje, i za učenje, i za neku komunikaciju, može biti dobar i za kupovinu tehničkih aparata. 9. februara retrogradni Mars će biti u trigonu sa Saturnom i može da vam donese neku stabilnost, veću odgovornost koju ćete imati prema svojoj porodici, ali možete napraviti i neki balans ili rešiti neki finansijsko-porodični problem koji je stajao duže. Ukoliko radite baš tog 9. Vodolije treba da preuzmu veću odgovornost ili da preuzmu čak teže poslove, jer će u njima biti jako dobri. Sad, nedelja pred taj pun mesec nosi nam malo tenzičan aspekt između Merkura i Sunca u kvadraturi sa Uranom, vašim vladaocem, koji je takođe krenuo direktno 30. januara, i to, boga mi, može da bude malo uznemirujuće, da napravi neki alarm, da se prosto iznervirate ili da reagujete malo buntovnije, može biti prilike da prekinete neki odnos ili prosto da vas jako iritiraju stvari na koje često napominjete da ne trebaju drugi da rade. To jeste malo, pre svega, buntovan, hirovit aspekt koji negde generalno se savetuje da pokušate da izbegavate neku naglost, neku eksplozivnost ili neke nage odluke, ali u vezi sa procenom, ako procena bude takva da vi već duže vremena razmišljate da prekinete neki odnos, da to definitivno upravo od 10. februara može biti i povoljno. Ovaj aspekt neće mnogo prijati Vodolijama koji imaju određenih psihosomatskih ili kardiovaskularnih problema, a može biti i nekih neočekivanih promena planova, vesti, nekih prolaznih uznemirenja, posebno pojačanih kvarova, s obzirom da Uran prolazi kroz četvrto polje, polje doma. Može biti nekih neočekivanih poseta ili nekih problema sa strujom, recimo, koji često mogu biti sa Uranom. Uran je inače planeta koja često donosi eksplozije, ali može nositi, posebno kod mlađih pripadnika znaka Vodolije, da dođe i do neke ljutnje u odnosu na roditelje ili da vam ne prija, da vam neko govori šta trebate da radite. Nekako baš to vreme pred pun mesec može da nosi i pojačan stres ili neku napetost, pa pokušajte, ako to osetite, što se kaže, da brojite do 100, da dišete, jer prosto taj aspekt može negde biti malo neprijatan, jedino može nositi neke neočekivane selidbe ili za Vodolije koje to planiraju ili neka nagla putovanja. I onda imamo taj pun mesec koji će biti na 24. stepenu znaka Lava, što će najjače osetiti treća dekada znaka Vodolije, koja generalno može uneti neki nemir ili nervozu u partnerske odnose, može biti problema sa ortačkim odnosima, posebno ukoliko u poslu imate prosto bliske saradnike,
a može dolaziti do toga da, što bi ja rekla, vam negde pukne film, pa nekako upravo tih dana kažete dosta više, od sada će biti kako sam ja rešio ili rešila da uradim. Od nekih značajnijih aspekata, baš tog 20. februara, kad ćemo imati poslednju četvrtinu meseca, na drugom stepenu znaka Strelca, koja malo može da vam donese neko blago iscrpljenje, ali bi trebalo da negde pratite neke svoje osjećaje, zato što će i Merkur, koji će ući od 14. februara, biti u kvadraturi sa Jupiterom i može da donese da preuzimate previše obaveza na sebe koje ne možete da završite, možda da obećate prijateljima nešto pa da ne možete to prosto iz nekih razloga da odradite, ili da dođe do nekog nesporazuma, nerazumevanja sa klijentima ili sa ljudima iz vašeg okruženja, pa da se na neki način osjećate loše. 23. februara Merkur u znaku Riba će biti u trigonu sa retrogradnim Marsom i tu možete, s obzirom da je to aspekt koji donosi direktnost, oštrovnost, prodornost i tako dalje, ne samo da budete brži u radu i kod kuće, nego možete i rešiti, ako ste imali neki poslovni problem ili porodični problem, da kroz jedan otvoren razgovor to i rešite. 24. februara Mars kreće direktno sa 17. stepena znaka Raka, ali ostaje u znaku Raka do 18. aprila, što vam može doneti malo više, kažem, rada, trošenja oko posla, oko dnevnih aktivnosti i može malo da vam donese te oscilacije na polju zdravlja, gde bi trebalo da posebno malo obratite pažnju. 25. februara imamo konjunkciju između Merkura i Saturna na 20. stepenu znaka Riba, koja u suštini može da pojača neki pesimizam, brigu, odlaganje u vezi sa plaćanjima ili može da vam donese vrlo duboke misli i podsjećanja, ali dosta jako intuiciju koju bi trebalo ispratiti. 27. februara imat ćemo sekstil između Merkura i vašeg vladavaca Urana, tako da 27. februar može biti odličan dan za planiranje, za neka lepa druženja, opet kažem u zavisnosti šta planirate, ali može biti dobar za nove ideje, nove poslove, jer 28. februara imamo i mlad mesec na 9. stepenu znaka Riba, koji će vam prilično odgovarati kada se radi o finansijskim mogućnostima, ali može biti dobar kroz kontakte sa inostranstvom, kroz rad na sebi. Vodolije vole jako psihologiju, nove alternativne metode i možete prosto od tog mladog meseca imati i mogućnost da više napredujete u duhovnom smislu. Može biti mogućnosti da nekome pomognete, pa da dobijete neki poklon univerzuma na drugi način, ali definitivno mlad mesec može biti dobar znak za i jednu lepu regeneraciju i brigu o sebi. Što se tiče emotivnog nivoa, moram da kažem da februar ipak može biti mnogo lakši mesec nego januar, kada je ljubav u pitanju i čak vodolije mogu imati mogućnost da se zaljube. Ono što bi bilo dobro negde da obratite pažnju, posebno tokom prve polovine ovog meseca, to je da može dolaziti do nekih prolaznih afera, naglih zaljubljivanja koje će brzo proći, a može biti i emotivnih kontakta ili upoznavanja na putovanjima, preko posla i tako dalje. Ono na što bi trebalo obratiti pažnju, posebno ukoliko već duže vremena niste zadovoljni poslom, to je s ljudima sa kojima radite, da negde pokušate kroz neku zaštitu sebe da malo promenite stavove i ovaj februar mesec bi bio jako dobar da malo promenite navike ili da se okrenete više svom telu, svoje duši, jer to će vam posebno na neki način, da kažemo, i prijati. U poslovnom smislu može dolaziti tako do nekih oscilacija čak u odnosu na autoritete,
Kada je porodica i dom u pitanju, osim što je februar mesec dosta dobar za selidbe ili promene stana, grada i tako dalje, i na poslu i kod kuće ćete nekako biti toliko brzi, stalno ćete imati utisak da nemate dovoljno vremena i taj pojačan upravo stres može loše uticati povremeno na raspoloženje, što posebno može biti onako pojačanije kod ženskih pripadnica ovog znaka. Moram da kažem da je februar dosta interesantan mesec za, kažem, proširenje porodice, planiranje porodice, a može biti dobar i kroz rad sa decom i bilo koju vrstu timskih, posebno sportskih aktivnosti. Naravno, februar je vaš mesec i negde ćete imati prilike u ovom mesecu da puno toga naučite, ali može biti mogućnosti da imate i neku vrstu testa koja će biti onako prilično pojačana kako tokom februara, tako i marta meseca, u smislu na koga možete da računate, ko vam je pravi prijatelj i u nekom smislu možete imati čak i neku vrstu eliminacije kada se radi o upravo odnosima sa drugima. Februar mesec može biti dobar mesec za pokretanje, recimo, privatnog biznisa, posebno u drugoj polovini meseca, i može biti, recimo, dobar mesec za obnavljanje emotivnih odnosa, posebno ukoliko ste imali neke nerešene odnose. A što se tiče vodolija koji su u braku, malo je februar dramatičniji, što ne mora značiti da može vodolije uvesti u neku rastavu, ali može se desiti da upravo osoba za koju ste vezani brakom bude na neki način malo napetija u ovom periodu. Mart je mesec retrogradnih planeta, već od 2. marta Venera kreće unazad i do 13. aprila biće retrogradna, krenuće iz znaka Ovna, sa 10. stepena znaka Ovna, a Merkur koji će 3. marta preći u znak Ovan, to je sve preko vašeg prirodnog trećeg polja, takođe kreće retrogradno, to je prvi retrogradni Merkur u ovoj godini i bit će do 7. aprila, naravno od 29. marta vraćat će se u znak Riba, znači između vašeg drugog i trećeg polja. Tu negde morate jako voditi računa upravo, jer kada je retrogradna Venera pa i retrogradni Merkur u trećem polju, prosto pozicija saobraćaja, komunikacije, uređaja, odnosa sa bliskim rođacima, kratkim putovanjima, ali pre svega kolima, i tu negde može biti, naravno to je i sama ulica koja se opisuje, tako da u svakom slučaju malkice obratite pažnju, da sve proveravate, da imate malo bolju koncentraciju u saobraćaju ili da negde izbegavate veliku žurbu, s obzirom da ove dve planete u znaku Ovna, kažem, vraćat će se 27. marta, Venera se vraća u znak Riba, ali će naravno ostati retrogradna, a 29. Merkur prelazi retrogradno u vaše drugo polje i tu već bi trebalo malkice obratiti pažnju na finansijske dogovore ili sam novac, samu zaradu. Često kada je Merkur u lošem položaju može doneti neke krađe, štete ili na neki način gubitak stvari, pa bi bilo dobro da i o tome, da kažemo, razmišljate. Sad, da pogledamo malo raspored za mart mesec, šta nas očekuje osim ovoga. 2. marta ćemo imati konjunkciju Merkura i Neptuna na 28. stepenu znaka Riba, koje, moram da kažem, ovo je jako kreativan aspekt koji može da donese prosto jednu kreaciju, jedan predosećaj, jednu telepatiju, jer Merkur je naravno i razmišljanje o nečemu, ali može da donese i malo veću senzibilnost i preosetljivost, gde vodolije posebno koje, da kažem, su poročne ili na neki način prolaze kroz neki težak period, mogu to osjećati kroz pojačane nesanice. Znači, 3. marta nam Merkur prelazi u znak Ovan, on će vam svakako doneti
svakako kroz njegov uticaj da ćete biti direktniji, otvoreni, užurbaniji, mentalno brži i tako dalje. A 3. marta imamo i kvadraturu između Sunca u znaku Riba i Jupitera i tu posebno budite mudri kada su emotivni odnosi u pitanju, jer može dolaziti do nekog razočarenja ili da sami preterujete, da niste dobro procenili situaciju i da dolazi do neke, da kažemo, negativnije situacije u vezi sa tim. Ovo je i aspekt koji može da donese nemoralnost, loše poteze drugih, razočarenja, podvale ili neke manipulacije, pa ukoliko ste nekog tek upoznali, bilo bi dobro otvoriti oči. 5. marta imamo da Merkur koji će biti u znaku Ovna će se naći u sekstilu sa Plutonom koji je u vašem znaku i to jeste jedan moćan mentalni aspekt koji može doneti prodornost, onako da imate dobar autoritet ili snagu kada su drugi u pitanju, da imate šta da kažete, da privučete pažnju i tako dalje. 6. na 7. mart očekuje nas prva četvrtina meseca u znaku Blizanaca na 16. stepenu. Tu posebno treba voditi računa upravo o komunikaciji, saobraćaju i odnosima sa prijateljima ili sa saradnicima, jer tu može dolaziti do opet osjećanja nekog nezadovoljstva. 8. marta Sunce u znaku Riba će se naći u trigonu sa Marsom i to može biti jedan jako dobar aspekt za Vodolije. Kada je novac u pitanju, rad, Mars će svakako davati na toj dobroj energiji i u svakom slučaju može biti odličan period ako pokrećete neke fizičke, teže poslove ili prosto ako započinjete neki posao koji vam je dosta bitan, može biti dobar čak i za neko sređivanje, kupovinu, prodaju nekretnina. 11. marta Merkur u znaku Ovna će se naći u konjunkciji sa retrogradnom Venerom, koji će biti već na 8. stepenu znaka Ovna i tu i tekako može biti kontakta sa osobama iz prošlosti, osobama sa kojima ste imali možda neke nesporazume, a može dolaziti i do kontakta sa osobama koje volite, a niste trenutno sa njima. 12. marta konjunkcija između Sunca i Saturna na 22. stepenu znaka Riba može doneti neki vid, da kažemo, i ograničenja na poziciji roditelja, poziciji finansija, ali može da Vodolije malo uznemiri pred prvo pomračenje meseca, to je lunarnu eklipsu, da ili sanjate neke, da kažemo, teške stvari ili da se preopteretite oko nečega što je povezano sa prošlošću ili da se malo pojačaju neki strahovi ili neka nesigurnost, što se često dešava pred pomračenja, pošto pomračenje meseca znate da se uvek dešava u vreme punog meseca i imat ćemo ga 14. marta, to je potpuno pomračenje meseca na 23. stepenu znaka Device, koji bi prirodno trebao ipak da se kreće, jel tako, preko vašeg 8. astrološkog polja, što može nositi neko malo opterećenje zdravljem ili osetljivošću kroz poziciju banaka, kredita, odšteta i tako dalje, ili možda vraćanja nekih dugovanja. Ono što je dobro da 14. marta, kada ćemo imati prvo pomračenje, imamo i sekstil između Sunca i Urana, i to ipak može da vam, bez obzira na samo pomračenje čiji ciklus traje oko 6 meseci, ipak možete tog dana pokrenuti i nešto jako pozitivno za svoju porodicu, dom, imati neki adrenalin dodatni ili imati neke super ideje u vezi sa finansijsko-porodičnim pitanjima. Od 15. marta, naravno, Merkur kreće retrogradno sa 9. stepena znaka Ovna, to je upravo ono o čemu sam vam govorila, a 19. marta znači imamo konjunkciju između Sunca i Neptuna na 29. stepenu znaka Riba,
to je upravo na zvezdi Šeat, koja je često povezana sa davljenjem, sa problemima sa vodom, ali može biti i vezana za određeni vid manipulacije ili laži, kada, u vašem slučaju, kada su finansije u pitanju ili partnerski odnosi, pa bi opet trebalo malo pokrenuti neku viziju ili neki svoj osjećaj. Poslednju četvrtinu meseca imamo već sa početka zvaničnog proleća, koji će nam krenuti 20. marta, i 22. marta imamo tu poslednju četvrtinu meseca koja će biti na drugom stepenu znaka Jarca, koja traže nekako da budete sami sa sobom, da malo napunite baterije ili stavite na papir ono što ste propustili. 21. marta Venera ponovno ponavlja, ali sada u retrogradnom hodu, taj sekstil sa Plutonom. Sećate se, imali smo 7. februara, ali je Venera sada retrogradna, što može doneti u stvari situaciju, ako vam se u februaru neko dopao, da se neka situacija i ponovi. Može biti nekog ponavljanja u vezi sa emotivnom situacijom ili nekim jakim susretima, mada taj aspekt može doneti da ljubav ili neka vest može potpuno da vas pokrene na pozitivnom nivou. 23. marta Sunce i retrogradna Venera će biti u konjunkciji i tu negde možemo da kažemo da možete lako da privlačite pažnju, bez obzira što je Venera retrogradna, da budete jako popularni ili na neki način jako produktivni, s obzirom da će Sunce u znaku Ovna biti u sekstilu sa Plutonom. To mogu biti lepi susreti, putovanja, ali pre svega da ćete biti prilično viđeni. 24. marta Sunce u konjunkciji sa retrogradnim Merkurom možda jedino upozorava na, kažem, tu neku vrstu komunikacije ili vezano što zbog retrogradnosti može dolaziti čak i do povreda koje mogu biti u predelu glave. Treba izbjegavati, kažem, brzinu, neki adrenalin ili neke prosto rizične poslove. Međutim, ovaj aspekt može da vam donese neku bitnu vest koja će vam biti značajna za posao. 25. marta Merkur retrogradan u sekstilu sa Plutonom, takođe imamo ponavljanje tog aspekta, može, rekao sam vam, doneti tu stvarno jednu ubedljivost i prodornost koje ćete biti skloni da se vaš glas, da kažemo, čuje. Venera se vraća u znak Riba, znači 27. marta, i odmah dolazi u konjunkciju sa Neptunom, svojim vladalacem na 29. stepenu, i može doneti u stvari neke maštovite, kreativne ideje, može doneti zaljubljenost, može doneti idealizaciju, ali može doneti da možda ne upravljate sa financijama na neki organizovani način. 29. marta, naravno, imamo delimično pomračenje Sunca ili solarnu eklipsu koja će se dešavati na 9. stepenu znaka Ovna. Sad nećemo preterivati, astrologija je prosto vrsta i savjetnika, ali može da se dešava tog dana da budu velike gužve u saobraćaju, da bude dosta neke tenzije u vazduhu, da možete da dobijete neku kaznu, neku tužbu ili da uđete u neki nepotreban konflikt, pa na neki način bi tu trebalo obratiti pažnju. Naravno, kada imamo solarnu eklipsu, tu uvek nekako dolazi i do neke nesigurnosti kada se radi o ličnom samopouzdanju. 29. marta Merkur se vraća, naravno, u znak Riba, ponovo pravi tu konjunkciju sa Neptunom na 29. stepenu, opet kažem, imali smo tu konjunkciju 2. marta,
I upravo ono što sam vam rekla sa početka, u martu mesecu malo obratite pažnju na lične stvari, na novac, možete da gubite stvari, možete malo da budete više zaneseni, što je s jedne strane pozitivno, ali s druge strane, s obzirom da retrogradni Merkur će preći u drugo polje, malo obratite pažnju na papirologiju, posebno u vezi sa financijama, znači da su to kartice ili, da kažemo, novac kao novac. Tako da bi o tome trebalo, kažem, malo brinuti. Promenu pri kraju samog meseca imamo naravno da Neptun ulazi u znak Ovan i to će biti promena, da kažemo, jedna prva promena koja je dosta značajna. Neptun bi mogao da vas povuče ka nekim neobičnim idejama u ovoj godini, kažem, nekoj interesantnoj intuiciji, viziji, da budete još autentičniji ili originalniji ili, iako nemate možda želju da budete vođa nečega, da se izrazite kao jedan jak individualac i da na neki način prosto pokažete neki svoj talenat i potencijal, ali Neptun može da vam pokrene i dosta skrivenih talenata u 2025. pa razmislite šta bi uz ono što volite mogli još da radite. Moram da kažem da mart mesec, iako može doneti jaka zaljubljivanja, koje mogu biti praćena fizičkom privlačnošću, može biti mesec koji je malo izazovan Vodolijama za ljubav, zbog toga je jako važna komunikacija, dogovori, poštovanje u partnerskom odnosu, a opet s druge strane Vodolije koji su u braku mogu dobiti i neočekivanu vest o proširenju porodice ili mogu dobiti neku vest koju su dugo čekale, tako da ne mora baš da kažemo da sve bude negativno loše. Ova pomračenja možete malo dočekati prosto sa nekom energijom da želite neke stvari da očistite i transformišete, ali zato mart mesec, osim, kažem, komunikacije na koju obratite pažnju, to može biti od kvarova mobilnog telefona, kompjutera, ne daj Bože, ali mislim da u poslovnom smislu možete biti prodorniji i jasniji i da možete čak imati mnogo bolje rezultate. April mesec, bez obzira na izlazak retrogradnih bitnih planeta, pre svega Venere 13. aprila i Merkura 7. aprila, može pri kraju meseca, upravo i zbog opozicije između Marsa i Plutona, sećate se da smo tu opoziciju imali početkom godine, kada je Mars bio već, da kažemo, i retrogradan, može doneti Vodolijama određene napade, velika nezadovoljstva ili velike tenzije, na što bi posebno trebalo obratiti pažnju, a sa prelaskom Sunca u znak Bik od 19. aprila i lošim aspektom Sunca, Marsa i Plutona, upravo od 21. do 28. aprila, Vodolije mogu imati malo veći napor i malo više tenzija na ličnom ili porodičnom nivou. Što se tiče aprila, eto, možemo da pogledamo čisto jedan raspored. Ono što jeste interesantno da 4. aprila, kada ćemo imati tu prvu četvrtinu meseca u znaku Raka, koja može malo pojačati sentimentalnost, ipak imamo i sekstil između vašeg vladalaca Urana i suvladara Saturna i to na neki način može biti jedna prekretnica koja se može dešavati na poslovno-finansijskom nivou. Tu nam je i da će Mars u znaku Raka biti u sekstilu sa Uranom, pa početak meseca može Vodolijama odgovarati za zaposlenje, nove projekte, da se malo onako ubrzate i da negde rešavate neke bitne stvari koje, posebno ako stoje od prošle jeseni, gde će i Mars ponovo biti u trigonu sa Saturnom, što smo imali 9. februara.
kada je Mars bio retrogradan. Takođe, 6. aprila Sunce u znaku Ovna u odličnim aspektima sa Jupiterom može da donese neke srećne događaje, jednu pozitivnu energiju kroz ljubav, posebno uz jedan vrlo jak trigon Venere, koja bez obzira što će biti još uvek retrogradna, pravi taj trigon sa Marsom. Vodolije koje su same čak mogu imati i u aprilu mogućnost obnavljanja starih odnosa, ali i nekih emotivnih odnosa koje će započeti upravo preko posla. 7. i 25. april su nam u simbolici Venere koje će se naći u konjunkciji sa Saturnom. 7. aprila Merkur kreće direktno sa 26. stepena znaka Riba, ali Venera ostaje retrogradna i ona će imati tu konjunkciju sa Saturnom na 25. stepenu znaka Riba, što može doneti neko osjećanje male praznine, brige, dubokih razmišljanja i o ljubavi naravno, ili nekih ograničenja koja mogu biti vezana i za finansijska pitanja, ili 25. kada će Venera već direktno biti u konjunkciji sa Saturnom, ali na 27. stepenu Riba, nekih briga koje mogu biti vezane za neke vesti ili za neke bliske rođake. Naravno da ćemo imati olakšanja kada Merkur krene direktno, on će do 16. aprila boraviti u znaku Riba, a 8. aprila Venera ponovno pravi interesantan sekstil sa vašim vladavcem Uranom, kažem, iako je još uvek retrogradna, pa može uneti velika uzbuđenja i promene koje će se dešavati na emotivnom ili porodičnom nivou. Recimo, vodolije koje planiraju neke selidbe, putovanja, mogu imati interesantno vreme. 13. april nam je pun mesec na 23. stepenu znaka Vage, naravno Sunce u znaku Ovna, i to može malo nositi, recimo, neku napetost koja može biti vezana za zakon, fakultete, politička dešavanja ili politička angažovanja, ali može vodolijama koje planiraju možda neka značajnija putovanja malo unositi neku napetost. Možda može biti i nekih, da kažemo, novih pravila na granicama, sad u zavisnosti naravno gde se putuje. Naravno, dobra vest, 13. aprila Venera kreće direktno sa 24. stepena znaka Riba i ona će 30. aprila ponovno ući u znak Ovan. Konjunkciju između Merkura i Neptuna imat ćemo po 3. put, ali sada na 0. stepenu znaka Ovna, i to 17. aprila, tako da, kažem, vodolije mogu otkriti neke skrivene talente. Ovo je jako lep aspekt za fotografiju, za boje, za modu, može doneti popularnost, može doneti neočekivane susrete preko interneta ili neke razgovore gde ćete se ili vi nekome poveriti ili ćete doći do nekog saznanja koje je malo tajno. 19. aprila, naravno kada 18. aprila Mars pređe u znak Lav, Mars već pravi taj trigon sa Neptunom u znaku Ovna i, boga mi, to može biti jako srećno vreme za venčanja, za neke porodične događaje, za neka interesantna putovanja, s obzirom da nam se i bliži veliki praznik Uskrs, tako da 19. može biti jako pozitivan u tom smislu. 20. opet imamo da Venera, koja je, znači, u znaku Riba, pravi taj sekstil sa Uranom, takođe lep dan za neka porodična emotivna dešavanja, a 20. takođe Merkur opet pravi taj sekstil sa Plutonom i može da vam donese vrlo jake vizije. Sad, od 21. do 28. rekla sam vam, znači, taj kraj meseca, baš od poslednje četvrtine meseca koja će se dešavati upravo na 1. stepenu znaka Vodolije, može dolaziti do nekih tenzija, neprijatnosti,
velikog fizičkog iscrpljenja, malo obratite pažnju na partnerske odnose, ali može biti osjećanje da vas neko napada, da na neki način ste nečim nezadovoljni ili da imate neku vrstu rivaliteta, mogući su i problemi na polju porodičnih odnosa, pa malo posebno treba obratiti pažnju, znači od 20. recimo do 27. 28. jer imamo i tu opoziciju između Marsa koji će boraviti u vašem 7. polju sa Plutonom, što može doneti i osetljivost za vodolije koji imaju neke sudske procese, ali i osetljivost i možda malo veće tenzije za vodolije koji su u braku. April ćemo završiti naravno sa mladim mesecom u znaku Bika, koji će se dešavati na 7. stepenu znaka Bika i nekako ipak ti poslednji dani aprila mogu pogodovati vodolijama koje planiraju uređenje doma, kupovinu, prodaju stana, neki opet porodičan događaj, ali kažem pre toga može da bude malo neke tenzije ili da osjećate neki veći napor. Za vodolije koji se bave sportom, mala napomena, čuvati se mogućih povreda ili nekih, kažem, nezgodnih udaraca, a za ostale, ako je moguće da ne preuzimate neke teške fizičke poslove upravo u tom periodu i, kažem, može dolaziti do nekih situacija da ste nečim nezadovoljni, a vodolije su poznate da to vrlo otvoreno kažu, tako da može neko prosto da vas na neki način napadne i da se osjećate na neki način neprijatno. Mlad mesec u znaku Bika može biti naravno dobar znak za imovinske porodične poslove, za uređenje doma, za privatni biznis, a može naravno i zbog Venere koja će se naći još uvek u romantičnom znaku Riba, može vam doneti i neko osjećanje zaljubljenosti, ušuškanosti ili da kažemo neke fine energije sa kojom ćete ipak završiti april mesec. Što se tiče maja meseca, u maj mesecu ćemo imati dosta onako jaku energiju na nebu, s obzirom da će Venera tokom celog maja meseca do 6. juna boraviti u znaku Ovna, a Mars u znaku Lava sve do 17. juna, što negde vodolijama može doneti pojačane i emotivne i mentalne, da kažem, sposobnosti i želje i neki vid neočekivanih susreta, nekako će biti puno poruka, vodolije mogu da očekuju puno komunikacije, puno dogovora, ali puno jakih susreta vezano za ljubav koja se može očekivati neočekivano onako. I bit će mnogo vodolija koje mogu čak da promene mesto boravka zbog ljubavi. Sad, ono što ćemo imati, što je interesantno, 4. maja Pluton upravo u vašem znaku kreće retrogradno. 4. maja imamo prvu četvrtinu meseca na 14. stepenu znaka Lava, znači u kvadraturi sa Suncem, i to negde može doneti malo sa početka meseca malo pojačano trošenje na posao, na dnevne aktivnosti, čak može biti dosta vodolija koji će baš u vreme praznika 1. maja dosta i raditi. Merkur će promeniti svoj znak, mi čak imamo u maju 3 puta Merkur menja znak, 10. maja iz znaka Ovna ulazi u znak Bika, a 25. maja ulazi u znak Blizance i upravo taj kraj meseca vodolijama će biti najinteresantniji jer može da im donese veliku sreću, blagostanje, onako jako dobre društvene potencijale, ali posebno kraj meseca vodolijama može biti jako interesantan po pitanju ljubavi, upoznavanja. Može im ovako odgovarati ako planiraju neko venčanje, veritbu ili proširenje porodice, s obzirom da ćemo imati, da kažem tako, pozitivne aspekte. 25. maja
Takođe imamo promenu da Saturn iz znaka Riba ulazi u znak Ovan, u kome će boraviti do 1. septembra, on od jula meseca kreće i retrogradno i taj Saturn, bez obzira što je u padu Vodolija, može da učini još prodornijim, još mentalno jačim, još odgovornijim i negde direktnijim, da tako kažem. Jedino što znak Ovan znate da daje tu brzopletost i tu malo jaču impulsivnost, na što bi Vodolije trebale da malkice vode računa u ovom periodu. Šta će nam biti još interesantno, da 20. maja Sunce menja znak, ulazi u prvi vazdušni znak, znak Blizance, i to može biti, kažem, upravo vreme od 20. maja do kraja maja meseca, koji će biti jako interesantan Vodolijama upravo za ljubav, igru, hobije, decu i tako dalje. Pun mesec imamo 12. maja koji će se dešavati u znaku Škorpiona i on Vodolijama može da donese neke male provokacije na polju poslovnih autoriteta ili karijere, mogu da budu na meti neke ljubomore koju mogu čak osjećati krajem aprila meseca i možda bi bilo dobro pokušati ili napraviti neku eliminaciju ili malo pokazati upravo taj stav koji će Vodolije dobiti, pre svega jednu vrstu mentalne borbenosti koja će vladati u ovom periodu. 20. maja imamo poslednju četvrtinu meseca upravo u vašem znaku na 29. stepenu znaka Vodolije i tu negde možete imati mogućnost da mnogo toga završite, ne da započnete, nego da baš završite neke poslove koji su ostali, da kažemo, od pre. Mlad mesec u znaku Blizanaca nam prestoji 26. maja i on će biti pre svega jedan srećan znak za ljubav, putovanja, školu, ispite, ne znam, upoznavanja, pre svega to će biti taj vedar i veseo period. Uz tu Veneru u znaku Ovna i Mars u znaku Lava, Vodolijama može da se smeši taj maj mesec koji će biti veoma efikasan. Što se tiče pozicije zdravlja, manji problemi sa disadnim organima, posebno sa grlom, mogu biti pojačaniji tokom ovog meseca, a posebno Vodolije koje imaju određenih srčanih ili hroničnih problema, trebalo bi da obrate malo pažnju tokom celog meseca. Ipak, za one koji planiraju određene intervencije ili rešavanje nekog problema koji stoji od prošle godine, maj mesec može biti dobar mesec da se to završi i, da kažemo, realizuje na pravi način. 31. maja Venera u znaku Ovna će se naći u konjunkciji sa Keronom i može vam doneti ili susrete ili neku dodatnu lekciju koju ćete imati vezano za ljubav ili, da kažemo, porodične odnose. Svakako da Merkur koji će preći u znak Bik od 10. do 25. maja može da vam donese i neke super ideje vezano za vaš prostor u kome živite, može da vam donese veći hedonizam ili uživanje u prostoru, ali od druge polovine maja meseca definitivno ćete se više pokrenuti i nekako imati energije da se onako svašta nešto prosto dešava i da to upravo bude period koji će vam pre svega jako prijati. Što se tiče juna meseca, juni mesec je malo promenjiv mesec, to moram da kažem. Bez obzira što ćemo imati taj prelazak Jupitera u znak Rak 9. juna u vaše prirodno 6. polje, koji bi negde, naravno, koji u egzaltaciji trebao da naglasi da će vam narednih godinu dana biti pre svega plodno u tom nekom poslovnom smislu. Vodolije bi možda zbog tog Jupitera samo trebalo da obrate pažnju na kilažu, često taj prelazak Jupitera
preko šestog polja može da donese i povećanje kilaže, ali može vam svakako nositi dobre opcije u poslovnom smislu. Međutim, juni je dosta promenjiv mesec, imat ćemo i nekih aspekata koji nisu, da kažemo tako, prijatni, pa bih spomenula tranzit, to jest aspekt između Marsa u znaku Lava i vašeg vladavaca Urana, koji će na snazi biti 15. juna i on može da donese neke neočekivane porodično-emotivne probleme ili neku veliku tenziju. Takođe, kvadratura između Jupitera, Neptuna i Saturna između 19. i 21. juna može vam doneti neko osjećanje da želite više u nekom odnosu ili da na neki način nemate baš najbolju organizaciju u tom periodu i da vam to smeta što sve nešto morate rešavati ili preko drugih ili u 5 do 12. Sad, ono što može biti dobro za juni mesec svakako je, kažem, prelazak Venere u znaku kome se ona najbolje osjeća, to je znak Bik, prirodno preko vašeg četvrtog polja, pa juni mesec mnogim vodolijama može odgovarati upravo za, opet kažem, uređenje doma, kupovina, prodaje nekretnina, porodična, bitna dešavanja, roditelji, vodolije koji imaju privatni biznis, posebno ako je taj biznis vezan za trgovinu, hranu, mogu biti u, da kažemo, u velikom porastu i imat ćemo ponovno taj dobar aspekt između Saturna i Urana, što definitivno može doneti napredak. Prelazak Merkura u znak Raka očekuje nas takođe 9. juna, ali Merkur pravi kvadraturu sa Saturnom i Neptunom i tu može negde da vam donese neku osetljivost, može da vam donese prosto ili kontakt sa ljudima koji su vas povredili ili na neki način da nemate najbolju objektivnost ili procenu, tako da obratite malo pažnju kakve ćete i lične odluke donositi između 9. i 19. juna, jer može biti neke nesigurnosti ili loše procene. Taj period vodolijama može, koje planiraju određene ispite, prijemne ispite ili nešto tako, može doneti mali problem i sa koncentracijom ili možete imati neki osjećaj malo jače treme, da tako kažem. Sad, što se tiče lunarnih faza, 2. juna, 2. na 3. juni imamo prvu četvrtinu meseca na 12. stepenu znaka Device, koja negde savjetuje da malo obratite pažnju na vaše zdravlje i da pokušate negde da budete malo bolje organizovani. Znači, organizacija je nešto što će biti dosta bitno za prvu polovinu juna meseca. Pun mesec u znaku Strelca očekuje nas 11. juna i on negde, da kažemo, u opoziciji sa Suncem može doneti, sad kako, kod koga, u zavisnosti na vaše lične horoskope, može doneti zapravo neke poteškoće na ljubavnom nivou, posebno kod vodolija koje nemaju još uvek, da kažemo, nisu pokazani ti najstabilniji odnosi. Vodolijama će inače u junu mesecu jako prijati da su u domu, da su pored nekog svog odabranog okruženja ili da prosto nešto kreiraju i rade od kuće, ali već od, da kažem, od kraja meseca, kada kreće i vreme letnjih odmora, vodolijama će prijati da budu na nekom mirnijem mestu. Poslednja četvrtina meseca na 27. stepenu znaka Riba očekuje nas 18. juna i upravo je ono o čemu sam govorila, tu negde može dolaziti do neke neorganizacije, konfuzije, možda da očekujete bolje poslovne rezultate ili negde da očekujete od strane drugih da vas više poštuju, da više cene ono što vi
na neki način radite. 17. juna Mars ulazi u zemljani znak Device i može dosta pozitivno uticati na Vodolije u smislu da mnogo više brinu o svom zdravlju, o svojim finansijama, da negde pokreću neke dodatne poslove, tako da to neće biti tako loše, a druga polovina juna negde Vodolijama može više odgovarati po pitanju kontakta sa bankama, kreditima ili ukoliko imate neke pravne procese. Sad, Vodolije koji su u braku, posebno u junu mesecu, je malo osetljiviji period u tim bračnim odnosima ili zajedničkim planovima, gde može dolaziti do neke eksplozivnosti ili nervoze ili nekih pojačanih svađa, pa pokušajte, ako je moguće, da to smirite. 21. juna imamo zvaničan početak leta, Sunce prelazi u znak Rak i taj polako prelazak tih planeta u znak Rak, Sunce, Merkur, ili tako, negde Vodolijama može doneti da se malo okrenu i prošlosti, da im je dosta bitna porodica i porodični odnosi u ovom periodu. Vodolije koje imaju porodične poslove mogu prosto imati neke dobre ideje ili podršku samih roditelja u tome. Međutim, Vodolija, iako je to znak koji je, da kažem, dosta istrajan i dosta objektivan, u junu mesecu malo mogu da vam padaju teže neke sitnije stvari, možete malo onako da se osjećate nerazumljivo od strane drugih ili kažem da prosto osjećate da vas drugi ne razumeju na način kako vi to želite ili negde da osjećate da prosto možete na neki način više, a da se to, da kažem, prosto ne dešava. Isto juni mesec, sredina juna meseca može biti, kažem, praćena slabijom koncentracijom ili nekim slabijim rezultatima, možda čak i nekom prolaznom lenjošću za Vodolije koje dosta rade, da kažemo, umno, da tu osjećate prosto neku mentalnu iscrpljenost i da osjećate da vam je potreban neki odmor. Isto u junu mesecu ćemo imati da Merkur čak 3 puta menja znak, znači u znaku Blizanaca će biti do 9. juna, onda je tu prelazak u znak Rak i od 27. juna Merkur prelazi u dosta superioran znak Lav, koji vama ulaze i u poziciju javnosti, tako da ćete se od kraja meseca osjećati mnogo mentalno sigurnije i da kažemo sa nekim boljim samopouzdanjem, a razlog tome je da 25. juna imamo i mlad mesec u znaku Raka koji Vodolije može da učini mnogo nežnijim, sentimentalnijim, ali srećnijim i nekako, opet kažem, sve što je u vezi sa porodicom, nekom nežnošću, pažnjom, ali motivacijom vezanom za posao, baš ćete biti jako posvećeni poslu, čak u junu mesecu možete steći dobre prijatelje kroz posao, sad da li su to klijenti ili saradnici koji ćete steći, to može da bude na neki način lepo, ali organizacija, imat ćete utisak da stalno kasnite, da ne možete dovoljno da postignete ili da stalno nešto zapravo fali i malo treba obratiti pažnju na odnose sa bliskim članovima porodice, pošto ćete imati utisak da se od vas najviše očekuje, da vi to ne možete da u junu mesecu toliko nosite. Što se tiče zdravlja, uglavnom mogu da budu i manji stomačni problemi zbog tog prelaska planeta u znak Rak, a za ženske pripadnice znaka Vodolije preporuka je u junu, ako to niste uradile, odraditi taj redovan ginekološki pregled. Juni će se završiti dosta dobro kako će krenuti, iako ćete početkom meseca imati niz nekih silnih planova, a može da se dešava da dosta toga morate da menjate. Isto jako je bitno da obratite pažnju na finansije, posebno od 10. juna, jer bilo kakav vid rizika ili ulazak u nešto
što ne znate da možete da izdržite, može da bude kao jedan dodatni veći problem ili pritisak tokom celog leta, tako da u junu pokušajte da ne ulazite u neke nepotrebne dodatne troškove, s obzirom da bi vas to onda duže opterećivalo. U suštini, što se tiče finansijskih pitanja, juni mesec može da bude dobar mesec da povećate, recimo, vaše usluge ili na neki način da tražite neki bonus, ali može da bude malo problema i sa rivalitetom ukoliko radite za druge, posebno ukoliko ste vezani za veće institucije, da upravo, kažem, može da se desi neko nezadovoljstvo koje može da nosi, da vi otvoreno pokazujete da želite, da niste zadovoljni uslovima, baš oko 15. pa i oko 29. kada Merkur napravi opoziciju sa retrogradnim Plutonom. Isto Vodolije koji su u braku bi malo trebale da vode računa ovog meseca, jer ili može dolaziti, kažem, do loših odnosa ili do ličnih problema voljene osobe, da tako kažem, supruga ili supruge, i da to nekako izaziva dodatno opterećenje u samom odnosu. Tako da juni je, kažem, malo promenjiviji mesec, bez obzira što ulazimo u leto. Vodolije će imati utisak da moraju mnogo više da se pomuče da bi odradili neke stvari, a kod mlađih pripadnika čak ko se sprema za prijemne ispite, može se desiti da se ipak upiše fakultet koji niste planirali, ali da na kraju to, da kažemo, ispadne čak i dobro, iako će na početku delovati kao, da kažemo, jedno manje razočarenje, ali da, kažem, to ipak ispadne mnogo bolje nego što ste očekivali. Što se tiče jula meseca, takođe dve planete, to jest 3 čak, se spremaju za retrogradnost. Imaćemo i drugi retrogradni Merkur u periodu od 18. jula, koji će krenuti sa 15. stepena znaka Lava i do 11. avgusta će biti retrogradan, gde će biti već na 4. stepenu znaka Lava, što će se dešavati preko vašeg 7. astrološkog polja. 4. jula i Neptun iz znaka Ovna kreće retrogradno, u stvari sa 2. stepena znaka Ovna, i 13. jula imamo da Saturn isto kreće iz znaka Ovna retrogradno sa 1,56 znaka Ovna. Tako da julin mesec nam je mesec, da kažemo, i retrogradnih planeta, ali ćemo imati i značajne promene da 7. jula Uran ulazi u znak Blizance, ulazi u vaše 5. polje, i Uran do početka novembra, boga mi, Vodolijama može doneti neka velika iznenađenja. Ta iznenađenja mogu biti vezana upravo na emotivnom nivou, na polju kreativnosti, na polju nekih novih interesovanja, a Vodolije koje dugo iščekuju dete mogla bi imati, eto da kažemo, i takvo iznenađenje. Uran je inače planeta, vi znate, slobode, nezavisnosti, pa mnoge Vodolije će stavljati taj akcenat na slobodnoj volji i slobodnom razmišljanju, posebno u partnerskim odnosima, ali Vodolije koji su u braku u julu mesecu, upravo zbog retrogradnog Merkura, morat će da možda nešto objašnjavaju, jer može dolaziti i do uvredljivosti ili do neke ljutnje, a može biti nekih dodatnih manjih opterećenja oko dece, ne mora značiti da će to biti sad, da kažemo, ozbiljno. Mars nam ostaje u znaku Device tokom celog jula, tako da nemojte se iznenaditi ako možda u ovom mesecu budete malo više radili ili brinuli za financije ili dodatno negde sebe angažovali, a pre prelaska Venere u znak Blizance 4. jula imamo da će Venera da se nađe u konjunkciji sa Uranom, tu će prelaziti preko zvezde Algol, i ti prvi dani jula
mogu negde biti malo otežani po pitanju doma ili roditelja. Možete imati neki osjećaj nekog pritiska ili neke tenzije zapravo zbog te Venere. Osim vodolija, kažem, koje planiraju, pošto ova godina i nije tako loša za nekretnine, koje planiraju neke selidbe ili planiraju neka bitnija putovanja na duže, njima, recimo, taj aspekt može čak i da pogoduje. Prelazak Venere u znak Blizance od 4. do 31. jula svakako kroz vaše prirodno peto polje može da donese taj nastavak pozitivnih aspekata kroz ljubav, kroz vedrinu, kroz mnogo komunikacije, pa plus sa tim Uranom, tako da vodolije koje se nisu zaljubile sigurno je da će biti mnogo tih upoznavanja ili preko letnjih odmora ili na nekim koncertima ili na nekim društvenim događajima i uglavnom Uran tu može da pokrene stvarno da se nešto dešava neočekivano, ali da vas ljubav Boga mi menja i da se potpuno menjate u tome, tako da će se to onako prilično, da će to prilično onako biti interesantno. Što se tiče lunarnih faza, 2. jula imamo tu prvu četvrtinu meseca koja će se dešavati na 11. stepenu Vage. Inače, neka preporuka vozačima u znaku Vodolije u prvih 5 dana jula da samo obrate pažnju, ne daj Bože, na moguće kazne ili neka plaćanja u inostranstvu i da negde proverite dokumenta, da li ste sve poneli, s obzirom da može da bude nekih neplanskih stvari ili da vam je nešto potrebno. 10. jula imamo taj pun mesec u znaku Jarca na 18. stepenu. 18. stepen baš nije negde najsrećniji, može da donese ili to neko osjećanje jakog umora ili možda da osjećate neko trenutno otežanje. Sad, ukoliko je postojao neki zdravstveni problem, možda malo da osjećate bolove u tom delu. 17. jula imamo poslednju četvrtinu meseca na 25. stepenu znaka Ovna, koje takođe negde savetuje da se izbegava neka brzopletost u saobraćaju, ali i brzopletost kada su odnosi u porodici u pitanju. I 24. imamo mlad mesec u znaku Lava, naravno sunce će 22. jula preći u znak Lavi. Moram da kažem, s obzirom da je sunce tu, bez obzira na retrogradni Merkur, može biti nekih lepih zajedničkih odmora za vodolije, baš koje su dobile taj termin za venčanje, zašto da ne, to sunce može da donese uspeh u braku. Jedino što vodolije u toku jula meseca, više, kažem, tokom druge polovine, moraju malo obratiti pažnju upravo na komunikaciju u partnerskom odnosu i možemo da kažemo da sve što je negde vezano za odnose sa komšijama ili sudske procese, pravne procese, može verovatno biti odloženo s obzirom na taj retrogradni Merkur. Tako da, moram da kažem da juli mesec može da bude čak i obećavajući i da vam donese jako puno promena, jako puno i pozitivnih događaja, upravo zbog te Venere u znaku Blizanaca, koja će vas činiti onako dosta i detinjastim i bit će onako raznovrstnih stvari koje će se dešavati. Može biti sreće, naravno, i preko aspekta dece. A s druge strane, ove retrogradne planete negde mogu navoditi da treba da postoji malo veće strpljenje u mentalnom smislu i u smislu, da kažemo, donošenja odluka. Juli mesec može da bude i zanimljiv mesec vodolijama ukoliko planiraju neke dodatne poslovne aktivnosti sa prijateljima ili negde trebaju da vide neke drage ljude koji ne žive blizu njih, koje dugo nisu videli, tako da u svakom slučaju to može biti lepo.
U avgustu nas očekuje pun mesec upravo u vašem znaku i to 9. avgusta na 17. stepenu znaka Vodolije, koji će se naći naravno u opoziciji sa suncem u znaku Lava i može biti malo uzburkaniji. Ali mi inače početkom avgusta imamo malo, da kažemo, osetljivije aspekte s obzirom da Venera već 1. avgusta kad ćemo imati tu prvu četvrtinu meseca u znaku Device, u znaku Škorpije, pardon, imamo da Venera koja će 31. jula ući u znak Rak pravi negde malo lošije aspekte sa retrogradnim Saturnom i Neptunom. Vodolije bi, šta to znači za Vodolije? Vodolije bi trebale malkice da vode računa o zdravlju upravo u prvoj nedelji avgusta meseca, s obzirom da može dolaziti do pojačanih problema sa disanim organima, jakih migrena, problema sa sinusima, alergijama, može dolaziti do stomačnih virusa i tako dalje, a Mars koji će preći u znak Vage 7. avgusta takođe će, znači između 7. i 10. avgusta imati tu neprijatnu opoziciju upravo sa retrogradnim Saturnom i Neptunom, što Vodolije posebno moraju obratiti pažnju. Ta opozicija će se dešavati na liniji 9. i 3. astrološkog polja, što može biti vezano upravo za putovanja ka inostranstvu, poziciju u zakonu, poziciju saobraćaja, papirologiju, ne daj Bože moguće kvarove. Čak proverite pre nego što negde putujete da li je bezbedno, da li ima nekih klimatskih promena i tako dalje, ili može upravo zbog retrogradnosti Merkura koji će biti do 11. avgusta retrogradan dolaziti i do nekih poteškoća sa avionima i samom komunikacijom. S druge strane, ova kvadratura Venere može doneti malo više osetljivosti i ranjivosti na emotivnom nivou, a da kažemo prvih 10 dana avgusta možete možda čuti vest da je neko ko vam je drag bolestan ili prosto da vam se ne javlja osoba koju volite i da se nešto emocionalno dešava što može loše uticati i na poslovni i dnevni nivo. Tako da u avgustu možemo imati malo, da kažemo, tih izazova, posebno, kažem, i zbog punog meseca u vašem znaku, koji negde može uneti neko lično uznemirenje ili osetljivost. Druga polovina avgusta je mnogo produktivnija za Vodolije, u smislu naravno da Merkur napušta retrogradnost, pa ćete imati prosto i lakšu komunikaciju i organizaciju, a Venera ulazi u znak Lav 25. avgusta, pa upravo taj kraj avgusta meseca jako će pogodovati Vodolijama koje planiraju neke bitne događaje, možda i odmor letnji, jel tako? I može više pogodovati svakako što se tiče emotivne komunikacije kao i emotivnih upoznavanja. Prelazak Marsa u znak Vage ipak može nositi veoma važnu energiju Vodolijama prema poziciji recimo fakulteta ili inostranstva i negde, ja pretpostavljam zbog ovih događaja, da se može desiti da se tokom leta dosta radi po školama, fakultetima, da se pripremaju ispiti, vidjet ćemo. Ovo sve može prilično da potraje, tako da će tu Vodolije imati ozbiljno puno posla, posebno Vodolije koji su poslovno vezane za obrazovanje, baš mogu imati dosta posla, ali mogu biti jako produktivne tokom, kažem, druge polovine avgusta. 23. avgusta Sunce prelazi u znak Device, tu ćemo imati mlad mesec u znaku Device, koji je Vodolijama odličan za neki detoks, za, da tako kažem, neko čišćenje organizma i brigu o svom zdravlju ili prosto da obavite neke lekarske preglede koje ste odlagali,
ali malo treba obratiti pažnju jer to sunce zapravo u znaku Device pravi kvadraturu sa planetom Uran i to 24. avgusta i tu može dolaziti ponovno do nekih malih provokacija na emotivnom nivou od nekih naglih prekida, ali nekako pripremite se da i avgust mesec traži mirniju komunikaciju, da nešto objasnite i tako dalje, jer će biti dosta, da kažemo, i tih nekih nesporazuma. Poslednja četvrtina meseca nas očekuje 16. avgusta na 23. stepenu znaka Bika i ona negde može doneti da vam ne prija nikakva neka rutina ili da vas možda čak malo novac može opterećivati s obzirom da druga polovina avgusta može nositi i malo više troškova, posebno vezano za dom ili možda nekih neplaniranih troškova, a imat ćemo još jednu fazu 31. avgusta gde se ponavlja zapravo prva četvrtina meseca u znaku Strelca, ali ona će biti jako interesantna za neke nove poslovne ciljeve, preporuke, druženja sa prijateljima, čak, kažem, vodolije koje planiraju neke letnje odmore, čak ta druga polovina avgusta može biti mnogo olakšavajuća i na neki način bolja. Vodolije koje planiraju rad ili život u inostranstvu takođe mogu računati da upravo aspekti od 15. avgusta pa nadalje mogu biti lakši ili ukoliko očekuju neku bitnu papirologiju iz inostranstva da na taj način nešto može biti mnogo lakše. Međutim, vodolije koji su u inostranstvu dugo mogu osjećati jednu veliku nostalgiju od jula meseca i razmišljati o potpunom vraćanju tokom prve polovine avgusta. Moram da kažem za vodolije koje planiraju letnje odmore tokom prve polovine avgusta, da je bitno samo da malo obratite pažnju na zdravlje, jer su mogući problemi sa kožom, ujedi, čak su mogući i povećanje nekih urinarnih infekcija ili, kažem, nekih poteškoća sa papirologijom, tako da malo, eto, bilo bi dobro da malo obratite pažnju, ali ne mora to ništa biti sad toliko negativno, da kažemo, i toliko loše, jer druga polovina avgusta negde može nositi nekako prosto jedan lakši i dinamičniji period. Vodolije vole kad im je onako dinamično i kad se nešto dešava, ali avgust može da ima i jednu prekretnicu da vodolije koji žele potpuno da promene svoj život, bilo u stambenom, porodičnom ili emotivnom smislu, da mogu donositi do 25. avgusta velike odluke i nekako od tog perioda potpuno nekako startovati, da kažemo, iz početka. Što se tiče septembra meseca, septembar je naravno drugi mesec pomračenja. 7. septembra imamo opet potpuno pomračenje meseca ili lunarnu eklipsu na 15. stepenu znaka Riba, a 21. septembra nas očekuje pomračenje sunca i to na 29. stepenu znaka Device. Sad, ono što je zanimljivo za septembar, da Saturn se vraća u znak Riba, znači ostaje retrogradan već 1. septembra i vidjet ćemo prosto kako će krenuti školska godina sa tim retrogradnim Saturnom. Pretpostavljam da bi trebalo da sve deluje sasvim normalno, s obzirom da Merkur ulazi u znak Device 2. septembra i Merkur u znaku Device koji mi vlada može ipak napraviti jednu, da kažem, organizaciju koja će ići u jednom dobrom smeru. 3. septembar Merkur u znaku Device u kvadraturi sa Uranom može nositi upravo kod vodolija niz, da kažem, pregršt nekih neočekivanih obaveza koje vas opet očekuju, ali neke vesti koje će vam menjati planove i opet malo povedite računa kada su emotivni odnosi u pitanju da bukvalno jedna rečenica može doneti nagli prekid ili
prosto potpuno odvajanje i ljutnju kada su te emotivni odnosi u pitanju, s obzirom da ćete tu malo imati neki vid, da kažemo, i provokacije. Što se tiče septembra, znači to pomračenje, potpuno pomračenje meseca na 15. stepenu znaka Riba, znači prelazit će preko vašeg drugog polja, pa može da donese jednu jako dobru intuiciju, možete da se malo uozbiljite ukoliko ste negde se olenjili u poslovnom smislu ili u mentalnom smislu, i možete imati neki predosećaj da će se nešto značajno desiti u vašem životu, što će vam promeniti dosta toga. Poslednja četvrtina meseca, 14. septembra na 21. stepenu znaka Blizanaca, takođe može nositi niz dešavanja koje ćete imati i sa prijateljima, čak Vodolije koje planiraju putovanje u septembru, to može da bude mnogo interesantnije nego što vam se čini, dok solarna eklipsa da kažem, pred pomračenje sunca imat ćemo i dosta otežanu opoziciju između sunca i Saturna, koja negde može nositi u stvari neko osjećanje praznine, može recimo baš kod starijih pripadnika znaka Vodolije da nosi probleme sa krvotokom, cirkulacijom, venama, može doneti neke probleme sa zdravljem koje zahtevaju određenu terapiju ili ležanje, tako da u svakom slučaju možda bi malo trebalo obratiti pažnju više na pomračenje sunca koje negde može nositi čak i neko nezadovoljstvo koje se gomilalo poslovno, da tu dođe do neke eksplozivnosti i želje da nešto menjate. Tako da to negde može kod vas da se skuplja od leta i da upravo sad u septembru ili potpuno promenite posao, date otkaz ili prosto donesete neke odluke u poslovnom smislu koje na neki način mogu biti vrlo značajne. Prva četvrtina meseca nam je 29. septembra u znaku Jarca i tu negde možete da nastavite sa nekim aktivnostima koje su možda malo stajale. Možete imati recimo i priliku da u toj fazi do punog meseca 6. na 7. oktobar malo se onako osamite i poradite na nekim stvarima koje volite. Sad u septembru imat ćemo i dosta promena. Merkur u znaku Device će biti od 2. do 18. septembra i on će vas, boga mi, terati baš na detalje, na učenje, na možda malu perfekciju, veću brigu o zdravlju i tako dalje, a od 18. septembra kada Merkur pređe u znak Vage, tu Vodolije baš mogu da postižu dobre rezultate, mogu da čak dobijaju neke nagrade, pohvale, imaju kontakta sa bitnim osobama, mogu imati i zanimljive razgovore u vezi sa poslom, mogu da imaju i zanimljiva putovanja, a mogu, boga mi, za Vodolije koji će putovati, da imaju i bitne susrete u inostranstvu. Venera će boraviti u znaku Lava do 19. septembra, onda prelazi u znak Device. Bez obzira što je Venera u padu, ona opet će negde tražiti od Vodolija da puno rade i da na neki način se bave nekim običnim, rutinskim stvarima koje će biti jako značajne. Mars ulazi u znak Škorpije 22. septembra, prelazi preko vaše pozicije karijere, tačnije 10. polja, i tu Vodolije, recimo, koje očekuju neko unapređenje, mogu da pokažu jedan jako dobar autoritet ili negde da od tog perioda, baš da kažem od početka, zvaničnog početka jeseni, na neki način imate mogućnost da profesionalno ovako se više iskažete i na neki način uradite mnogo toga.
Tako da septembar je onako dosta raznovrsan, dosta interesantan, ali može da on donese i jako dobar spoj društvenog života i profesionalnog života. Za vodolije koji su u braku, ovo je dosta dobar mesec za ulazak u brak. Čak prva polovina septembra, bez obzira na pomračenje, može da donese onako jako lepo vreme za takve događaje. Međutim, vodolije koje su u nekim, da kažemo, kratkim vezama ili vezama koje nemaju još uvijek neki status, bit će na velikim testovima i moram da kažem da s obzirom da od 6. septembra i Uran kreće retrogradno, može da bude dosta prekida tih nekih, da kažemo, emotivnih odnosa upravo u septembru, posebno kod vodolija, kažem, koje su negde tek započele nešto, da će to nekako, da kažemo, brzo proći, ali ono što septembar svakako donosi, može da donese dosta dobar poslovni napredak, može da vam donese uspeh na studijama ili uspeh u učenju, može da vam donese da se okrenete više sebi, svom telu, svom zdravlju. To čak u drugoj polovini septembra će biti i potrebno i može da vam donese, sad u zavisnosti šta planirate, a ukoliko planirate neka putovanja, svakako podrška prijatelja može da bude jako bitna i da vam taj septembar učini još srećnijim, bez obzira što septembar može da nosi neke emotivne izazove. Ono što će biti dosta važno za oktobar mesec, to je da Pluton kreće direktno 14. oktobra, što može doneti izvesna olakšanja i da je nekako ta profesionalna strana dosta važna tokom jeseni za vodolije, tako da ukoliko imate neke visoke ciljeve ili imate neka veća očekivanja, bilo bi dobro da uložite energiju, svakako zahvaljujući planeti Mars koja će biti u vašem 10. polju, a od 6. oktobra i Merkur prelazi u znak Škorpije i tu negde svakako možete imati dosta jednu jaku energiju u tom profesionalnom delu, posebno vodolije koji se bave nekom vrstom odgovornog posla, onako doći će sve to do velikog izražaja. 6. oktobra, u stvari 7. oktobar je po našem vremenu, imat ćemo pun mesec u znaku Ovna, na 14. stepenu i ovaj pun mesec može ipak vodolijama doneti mnogo priče, mnogo rada, mnogo učenja, mnogo brzine i tako dalje. 13. oktobra nas očekuje poslednja četvrtina meseca u znaku Raka, koji će biti u kvadraturi sa suncem u znaku Vage. Tu može da bude malo variranja između poslovnih i porodičnih obaveza, možda neke prolazne preosetljivosti, posebno ukoliko su vam bliski članovi porodice u inostranstvu, pa možda malo neke prolazne brige, a 21. oktobra imamo mlad mesec u znaku Vage i on može prilično da bude povoljan upravo vodolijama koje su vezane za obrazovanje, koje planiraju, opet kažem, neka značajna putovanja ili poslovna putovanja van zemlje ili imaju neke bitne kontakte sa inostranstvom, a to može biti i dobro vreme, recimo za neke veće društvene događaje ili nešto što vi možete kreirati, pošto u oktobru možete imati jako dobru inicijativu u poslu, posebno možete jako dobro raditi neke vodeće ili biti na nekim vodećim mestima i 29. oktobra ta prva četvrtina meseca, znači na 6. stepenu znaka, upravo vašeg znaka vodolije, može da vam pokrene dosta promena, ali mi ćemo imati u oktobru ovako inače dosta promena da 22. oktobra Neptun, iako još uvek retrogradan, prelazi u znak Riba
i tu negde kod Vodolija pojačava opet tu neku maštovitost, kreativnost. Možete inače lako dolaziti do istine u oktobru ili negde biti skloni vrlo dubokim istraživanjima i interesovanjima. I ono što će nam biti, da kažemo, interesantno, to je u emotivnom smislu. Venera će boraviti u znaku Device do 13. oktobra, onda ulazi u znak Vage i nekako, svakako u znaku u kome se dobro osjeća, može da vam pokrene jako lepa dešavanja upravo u odnosu na prijatelje. Možete imati pre svega uspeha na polju studija, možete imati uspeha kroz razne seminare, kurseve, edukacije. Ovaj mesec može da bude onako za jednu vašu prodornost i pronicljivost koja se inače ove godine malo više vidi. Možete da budete jako snalažljivi i da prolazite kroz neke situacije kroz koje drugi teže prolaze, da vi tu budete prvi i da prođete dobro. Ili negde da imate kroz taj utice Venere u znaku Vage dosta nekih lepih ponuda novih. Moram da kažem, oktobar može da bude zanimljiv mesec i za neke lepe lične događaje. Za Vodolije koje su u vezi, ovo bi mogao da bude i mesec neke jače strasti i neke baš jako lepe energije. Možda bude i mesec kada veza može da se prilično uozbilji. A za Vodolije koji su u braku, ovaj mesec može negde možda malo više da bude usmeren na decu i na one, što kažemo, rutinske stvari vezano za finansije i vezano za posao. S obzirom da prva polovina oktobra nosi onako da će te poslovne aktivnosti biti vrlo interesantne. Veze koje mogu biti vezane za daljinu ili veze koje se mogu ostvarivati van mesta trenutnog stanovanja takođe mogu biti interesantne sa tim uticajem Venere u znaku Vage u vašem 9. polju. Ali, kažem, s obzirom da je oktobar mesec kada bi škole i fakulteti trebalo nekako da rade, mislim da će se Vodolije prilično ubrzati i da u ovom mesecu mogu da onako pokažu dosta dobre, da kažemo, rezultate, tako da u svakom slučaju to može biti sasvim u redu. Iako je Vodolija nekako opušten znak, može da se desi baš od leta da imate želju nekako da se vizuelno menjate, da menjate nešto vezano za garderobu, za onako, možete da aktivirate neki svoj brend ako se bavite modom ili možete da se bavite u ovom periodu vrlo uspešno i pedagogijom, pravima, naukom i tako dalje. Možete, recimo, jesenji period je jako povoljan da i posetite neke gradove koje niste nikad videli, a imali ste želju da ih posetite, tako da bit će nekih, da kažemo, i pozitivnih događaja. Što se tiče pozicije zdravlja, jesenji period može i dalje da nosi to pojačanje alergijskih reakcija, problema sa kožom, problema sa probavom. Bez obzira što Jupiter kao zaštitnička planeta će boraviti u vašem 6. polju, ipak malkice vodite računa više o sebi, ali za Vodolije koje već imaju određene terapije, prva polovina oktobra može doneti uspešan oporavak i, da kažemo, nastavak nečega, s time što će vam svi tražiti neku samodisciplinu koju vi inače ne volite, ali neka promena navika će morati da postoji u ovom periodu, prosto da bi i sami rezultati bili bolji.
U novembru mesecu takođe imamo dosta promena. Saturn nam kreće direktno sa 25. stepena znaka Riba, a Jupiter kreće retrogradno, znači sa 25. stepena znaka Raka 11. novembra. Mars prelazi u znak Strelac 4. novembra i prilično će da Vodolije učini onako baš energičnim i baš imati jedan turbulentan period, da tako kažem. A ono što ćemo imati od lunarnih faza, to je svakako pun mesec 5. novembra u znaku Bika, a 6. novembra, od 6. do 30. novembra Venera prelazi u znak Škorpije. To može doneti Vodolijama onako prilično pojačanje, ali mnogo nekih turbulencija u novembru kada su emocije u pitanju, od prilično strastvenih, jakih, emotivnih susreta do nekih naglih dešavanja do kraja meseca. Kažem, razlog tome je i planeta Mars, koja će se već uoči punog meseca naći u opoziciji sa retrogradnim Uranom. Novembar mesec je još jedan od testova koje će Vodolije imati kako i na polju prijateljstava, tako i na polju ljubavi, pa nekako u ovom mesecu će sve biti jasno, nekako na koga možete da se oslonite i kako će dalje situacija teći da kažemo, na tom nivou. Međutim, novembar nam je, eto da kažem, interesantan. Poslednje 2 godine smo nekako ili uoči nove godine ili smo ulazili u novu godinu sa retrogradnim Merkurom. Ove godine od 9. novembra imamo taj poslednji retrogradni Merkur u znaku Strelca. 19. novembra Merkur ponovo prelazi u znak Škorpije i do 29. novembra poslednji taj retrogradni Merkur će biti u znaku Škorpije. Svakako da vreme retrogradnosti može malo da unosi svakako nemir, koliko god da novembar mesec može da donese nastavak nekih bitnih profesionalnih dešavanja. Čak u novembru Vodolije mogu imati onako baš dobre poslovne ponude, gde će morati da daju dosta brz odgovor, pa moraju nekako da budu, da kažem, u akciji konstantno. Ipak retrogradni Merkur može unositi i nervozu kada je upravo komunikacija u pitanju, i to poslovna komunikacija. Tu bi trebalo malo obratiti pažnju, s obzirom da može, posebno ako dugo radite na nekom radnom mestu, može dolaziti do malo većeg nezadovoljstva u odnosu na autoritete, i to se posebno može očekivati između 11. i 20. novembra. Čak i ta poslednja četvrtina meseca koja će biti u znaku vaše opozicije na 20. stepenu znaka Lava može malo da donosi neko uznemirenje ili neko veće nezadovoljstvo. Mlad mesec u znaku Strelca očekuje nas 20. novembra i to može biti jedan znak faze zahvalnosti, prijateljstva, druženja, iskrenosti, istine i tako dalje. Vodolijem je ovo jako srećan period za sticanje ponovno novih prijatelja. Biće tu jako puno promena upravo na poziciji prijatelja. Vodolije su poznate da dosta lako sklapaju prijateljstva, da vole da se druže i tako dalje, ali s obzirom na neke testove ove godine će se malo promeniti društvo ili ljudi sa kojima ćete biti bliži, i ta poslednja faza 28. novembra, prva četvrtina u znaku Riba, može da vam nosi da u toj fazi prilično završavate neke bitne i finansijske stvari. Moram da kažem da novembar mesec može da bude mesec dobre zarade, ali ipak budite oprezni zato što novac
može da vam odlazi na nešto što možda nije toliki prioritet, pa da bukvalno kako dobijete novac, tako taj novac i odlazi, ali u suštini ako tražite neke nove finansijske uslove, preporuka neba je da ne budete baš ni skromni u ovom periodu, s obzirom da će to, da kažemo, biti potrebno. 30. novembar nam je isto jako bitan, znači bez obzira što Merkur kreće direktno, Venera će se naći u opoziciji sa retrogradnim Uranom, a najinteresantnije je da između 7. i 8. novembra Uran se ponovo vraća u znak Bik i prilično to može nositi, da kažemo, neku ipak i neočekivanu poslovnu ili porodičnu situaciju. Venera prelazi u znak Strelaca odmah 30. novembra i nekako ćete u poslednji mesec 2025. baš ući sa pregršt planova. Vodolejama inače pri kraju godine mogu da se dešavaju neke stvari koje su stvarno zamišljale ili sanjale o tome. Sad, razmislite šta bi želeli da vam se desi, a da budu nekako i realne želje, ali moram da kažem da će Vodolej jako dobro upravljati i svojom energijom i nekako situacijama u novembru mesecu, ali da možete očekivati od novih poslovnih ponuda, promena emotivnog statusa, novih prijatelja, možda nekih naglih poziva od prijatelja na neka putovanja ili na neke događaje koji će vam se svidjeti, ili da prosto poželite da probate nešto novo, sad može biti nešto što je vezano za sport ili nešto što volite, tako da novembar je baš onako, moram da priznam, turbulentan, jedino što, eto da kažemo, taj poslednji retrogradni Merkur može da donese i u kolektivnom smislu neke negativne događaje, što Vodolije uvek nekako osjećaju sa velikom ljudskošću i empatijom i pošto su oni borci za ravnopravnost i uvek se bore protiv zla, da tako kažemo, što mogu onako to dočekati na svoj način, ali novembar je, da kažemo, mesec prepun iznenađenja. Može da se desi u novembru, bukvalno ukoliko ste završili neke odnose, da neko traži vaš oproštaj ili na neki način da traži drugu šansu. Tako da može biti svega. Inače, novembar je jako dobar mesec Vodolijama, to moram da spomenem, i za začeća i za proširenje porodice ili možda ulazak u neke privatne poslove koji koliko god da vam možda malo deluju nepoznato, delovaće vam malo rizično sve to, može to da ispadne sve, da kažemo, jako dobro. Tako da u novembru će biti svega. Što se tiče decembra meseca, u decembru imamo da Neptun kreće direktno i da, znači, imat ćemo sad na nebu samo, da kažemo, eto, Jupiter, jel tako, i Uran, oni će nam biti retrogradni, Neptun isto kreće direktno sa 29. stepena znaka Riba i Merkur će ponovo ući u znak Strelac 12. decembra, tako da će unositi mnogo vedrine, optimizma, idealizma, druženja, istraživanja i tako dalje. Prva polovina decembra Vodolijama će baš onako u toj socijalizaciji, planovima, timskim aktivnostima veoma prijati, dok druga polovina decembra onako ipak traži malo da se uozbiljimo, da postanemo još odgovorniji, da se ne opuštamo toliko, s obzirom da imamo i taj prelazak Marsa u znak Jarac, koji je naravno na odličnom mestu u znaku svoje egzaltacije 15. decembra i imamo 24. decembra da će Venera biti u znaku Jarca i sa njom ćemo, znači, dočekati novu 2026.
Interesantno je da dan dočeka nove godine, da su Vodolije među prvim znacima koji mogu u novogodišnjoj noći doživeti neku emotivnu ponudu ili ne, nešto jako lepo. Ako baš se desi da se ne zaljubite u ovoj godini, može da se desi baš u novogodišnjoj noći da imate neki super susret, ali svakako doček nove godine zbog uticaja meseca u znaku Blizanaca može da vam bude jako zanimljiv i jako interesantan, ali do toga imate još posla. Šta nas očekuju u suštini u decembru mesecu? Moram samo da kažem da decembar mesec može da ima jedan mali nivo i manipulacije i izdaje laži. Obratite malo pažnju kada se radi o poslovnim ili finansijskim aktivnostima ili ćete možda morati da se borite sa neodgovornošću nekih drugih ljudi i ti nekakvi aspekti su nam prilično u pojačanju, posebno između 9. i 15. decembra, kada malo treba otvoriti oči ili malo ozbiljiti stvari. Koliko god da decembar nosi dosta preporuka, kažem, dosta druženja, dosta aktivnosti, dosta uspeha, recimo, kod Vodolija koje se bave sportom, ipak može da bude i nekih propuštenih situacija, pre svega propuštenih procena drugih ljudi i da, kažem, ipak imate i u poslednjem mesecu neka čišćenja ili možda da imate mogućnost da obavite neke razgovore koji će biti potrebni, da bi nekom objasnili možda kako treba da se ponaša ili na neki način da napravite neki precizniji dogovor. Decembar, prva polovina decembra može Vodolije mogu baš da budu na meti upravo virusa, lošeg imuniteta ili, ne daj Bože, nekih zaraznih bolesti, tako da takođe malo obratite pažnju na to, dok druga polovina decembra ipak donosi tu, da kažem, samodisciplinu i tu neku ozbiljnost koju ćete imati prema sebi i prema drugima, koja će vam na neki način dosta prijati. Zvaničan početak zime, ja sam vam rekla, imat ćemo prilično taj dan nekako osetljivije aspekte, da sunce pre svega pre tog prelaska u znak Jarac u kvadraturi sa Neptunom, pa onda Venera takođe u znaku Strelca u lošim aspektima sa Saturnom, i nekako mi se čini da zvaničan početak zime može na sve znake da deluje nekako malo depresivnije i da se svi nekako malo osjećamo umornije. Ako se Vodolije odluče za neko ranije skijanje, možda će njima biti ipak malo lakše, jer one vole zimu. Ali prelazak Venere u znak Jarac od 24. nekako nosi da prosto ono što je trebalo da se desi emotivno, to se desilo. Nekako ćete zaokružiti stvari i može da se desi da radite bukvalno do poslednjeg dana ove godine, da ostane tih nekih sitnijih poslova i da ne možete baš do kraja da isplanirate da ranije uzmete neki odmor, ali kažem, novogodišnja noć svakako može biti jako interesantna. Decembar, prva polovina decembra je dobra Vodolijama i kroz poziciju fakulteta ili obrazovanja i može prilično vam odgovarati ukoliko opet imate neke veće planove ka inostranstvu. Tako da, sad u zavisnosti šta planirate. Čini mi se da je novembar bolji mesec za zaposlenje, za Vodolije koje ne rade ili opet planiraju neke, da kažemo, drastične promene, dok decembar u tom nekom smislu može da bude malo slabiji, jedino kod Vodolija koje žele da pokrenu neke dodatne ili neke stare poslove. Mislim da druga polovina decembra meseca možda da ćete malo stajati po strani, završavati svoje obaveze, možda nećete toliko imati vremena kao tokom prve polovine decembra da jurite, žurite i da vam se svašta nešto prosto dešava, ali kažem, bit će jedna situacija
gde takođe može doći do neke eliminacije ili prosto neke situacije da se razočarate u nekog, a da ste prethodno već naveli da vam to smeta. Što se tiče lunarnih faza, 4. decembra imamo pun mesec u znaku Blizanaca, on je krajnje dinamičan, samo što period između 4. i 11. decembra ponovno traži malo veću, da kažemo, brigu, jer su mogući kvarovi, mogući su mali problemi sa saobraćajem, čak i mali problemi oko organizacije ako budete imali nešto što radite sa prijateljima ili na neki način timski. 11. decembar je poslednja četvrtina meseca na 20. stepenu, znaka Device. Mogu da kažem da taj period malo može da bude promenjiviji, već napominjem da se malo obrati pažnje na poziciju zdravlja, a imat ćemo 2 mlada meseca u znaku Strelca, znači u novembru u znaku Strelca i u decembru. Po našem vremenu to je 20. decembar, 28. stepen znaka Strelca, jako optimističan, jako pozitivan, pre svega te faze će biti faze zahvalnosti, jako pozitivne za molitvu, za meditaciju, za sve, da kažem, onako na jednom duhovnom nivou, što će biti interesantno. I tamo kad pomislite, ok, završava se godina, sad bi mogla malo da smirim energiju, ta poslednja prva četvrtina meseca sa kojom smo ušli u 2025. Sa njom ćemo i završiti 6. stepen znaka Ovna, baš će vam doneti od 27. do 31. pregršt obaveza i pregršt ubrzanja koje ćete imati. Tako da, boga mi, Vodolije, kraj godine, svašta nešto će se tu dešavati. Novembar turbulentan, decembar praćen novim aktivnostima, tako da moram da priznam, ova godina je jako interesantna, ali je godina neke eliminacije, nekog oslobađanja od prošlosti i nekako godina u kojoj pre svega morate biti, koliko sam primetila, i prodorniji, borbeniji, mnogo više direktniji i nekako će to biti potrebno. Eto, toliko, drage Vodolije, za vašu godišnju analizu. Šta da vam kažem, budite i dalje spontane, humane, pozitivne, želim vam sve najbolje u ovoj godini i ako vam se ovaj video dopao, možete me zapratiti. Sve najbolje, astrolog Nataša Paunovski.